Ja sam Ajsti Grutin, a ovo je moja dogma. Ovo sad što smo bili, dobro je bilo. Čak i s obzirom da je prosto celo pivo na sedište. Bilo ludo. Uvek u Sloveniji bude banja. Ovo je bio hip-hop reunion. Bilo jedno 20 izvođača, svako po stvar dve i u krug. Fantazija. Puno bilo, do jaja. Uvek u Sloveniji bude banja. Dižele, iz Lišće. Imaju najboljše zelišće i onda kad god, onda burgerica, pa ovo ono, obožavam da odem u Sloveniju. Kad uđem u Sloveniju, kao da mi se neki pritisak ovako, uđe mi onako, kao da mi neko baci skinija neki teret. Tako kad pređem tu granicu, nekako mi je odmah sve lakše i nema osjećaj da će nešto da se desi što ne treba. Baš dobro je. Lepa atmosfera i vazduh je dobar. Tamo ne pale njive kao ovde. Čak se ni ne greju na ugalj. Dobar je. Nije loše. Drži se tu gde je bio nekako. Samo se nastavilo. Ako zavisi koji hip-hop misliš. Imaš hip-hop što misle ljudi da je to hip-hop, ali nije. Pa ima ih malo koji rade pravi hip-hop. Znači, jako malo i to je to. Sad se hip-hop podrazumeva nešto drugo. Sad je hip-hop bugarski narodnjaci. Samo se oblače tako kao reperi. I peo i bugarske narodnjake. Ti je urađeno za jedno 40-45 minuta. Uzao od Bugara onog nekog, nisam ni znao da ima i onaj naš koji peva na tu matricu. Tek sam posle skapirao, ali sam ja naišao na prvo nešto bugarsko, odseko to, Fiki Boom se zove. Spot je isto, Noise pokidao iz Husija i to je to. I eto milioni pregleda, prvi trendinzi i sve, samo tebra. Ljudi su me pitali, zvali na Beer Festu kao Ajsni Gucci, rekao može 7000 eura. Koliko se mi je, pa rekao, koliko jala, brat, Koreli, Rasta, svi, pa što? Jednu pesmu, rap, mogu tu 30 puta, sat vremena mogu, na playback. Nađe se, ali to je isto kao, ja to gledam kao da će to brzo da uzamre, kao mnoge podvrste tehna, nekih drum and bassa, nešto to se pojavi i umre. Ubrzo. Ne zna se više šta je narodnjak, a šta nije, znaš. Ima dobrog, zanimljivog trepa koji je, vrate, baš... Ali je to trep, to nije, vrate, narodnjaci, vrate, to je drugo nešto, vrate, što ljudi tripuju da je... da rade trep, a ne rade trep. Trep je nešto sasvim drugo od onog što se ovde smatra za trepom. Pa valjda zbog tog rock'n'rolla. Nemam pojma, brate, zbog... Nismo srali govno, radimo to što radimo 100 godina i to je to. Rap čugo održavamo, gde mu je mesto. Uticao je... Rambo Amadeus. Prvi album. Drugi. Onda Rockeri s Moravu, svi albumi i tadašnji Tulaj Crew, što se tiče tad tamo nekog repa, neka taj, to je to, brad. To je to negde meni u podsvesti se dešavalo, da su te grupacije u mom razvoju mene, gde ja nisam možda to ni tako gledao, ali to kad sam krenuo pišem, verovatno je tu masu tog Rambo Amadeusa
čak discipline kičme sam tu, to je meni neki prvi hip-hop otprilike, gde su imali skrečeve. Mislim da je to, da su oni čak pre Budweisera radili. Taj neki repovanje, bro. Koja repuje, bro? Pa visili nešto u ekipi, brate, ja i ova Hill i Timbe i koja što bio Mickey Boy. Uzeli se, smo slušali neki rap i kao ajde meet sad, čuli smo Who is the best smo se ložili, Who is the best je tada bilo, bio ono Gru naravno, koji je, on je u stvari napravio to što se dešavalo i Who is the best na svoj neki drugi fazon. To je za mene, ajde, Budweiser i pa te, onda to, Sia i ovaj, tako da je to taj neki, skrenuo sam sa teme, jo? Nisu. I onda smo to slušali, naravno, Voodoo Popaja, prva dva albuma su genijalni. I kad me zvao da gostujem na albumu, njemu meni to bilo kao, ne mogu da verujem, razumiješ. Nije loše, svako nema te gužve i preše, ali je sranje što nema šume, nema drveta tamo. Pa šuma je izvor života. Šume treba da se živi blizu šume, bar ako ne, ali ovo nema više nigde, cela Vojvodina nema šumu. Da kažeš idem u šumu, osim ajde ove, kako se zove, Fruške gore. To je jedino što ima. I kad pređeš u Mađarsku, odmah imaš pored autoputa šumu do Budimpešte. Pa koliko, da li je ona, ne vidiš ti koliko je ona iza, ali nema veze, bar ima ceo put. Od nastupa, nekad Sokoj uplati nešto. I tako neke teme, ali YouTube i to kad se sve sabere, ništa to specijalno, to je karapampula. Ali sve je od nastupa. Okay. Vutra, brate. Ja ne odustajem i držim se samo Vutre. I mislim da je to izvor života. I da svi treba da duvaju Vutra. Ne. Nikada. Ovde će samo biti još gore. Jer ipak je marihuana najveće zlo koje se desilo. Pomiralo je toliko ljudi od marihuane. Jebi ga. Tužno je, ali istinito. Zato odeš u Slovensko, a ono zelišće. Tamo možeš da imaš nešto i sa sobom. Ne, tamo te ne panduri, ne džepare, vred. Znaš, kao, da imaš ti imaš u džepovima, brate, ovdje dođe pandur. Brate, šta imaš u kolima, u džepovima, brate? Pa to su radili ono mangupi, znaš, ono, u srednjoj školi, brate, kad dođe, kao, da, šta imaš, veš, ne, za užinu pare neke. Tako panduri danas. Šta imaš u džepovima? Pa šta imam u džepovima? Nemam milijardu eura, brate, nemam kilo ničeg, brate, što mogu da uništim državu. Imam 2 grama Vutre, brate, da pušim, ne, 30.000 plati, 40.000. Dobro je da te ne traju zatvor, sad ovde kao možeš da platiš nešto. Ne znam koliko je sad, brate. 30-40 soma je bilo kad ti nađu neku, do 5 grama, kao. Pa, hoptopod mi je bio prvo zapao, kad smo sedeli tako, ne znam, u Gunnersu ili... ili negde smo, da, i da je hop... Majstoru smo više ove kabinete lomili, znaš, kao brke, ovo ono, pičke materine. Dok nisu posle Bernarde, onda sam ja Bernarde. Ja se zasitio u jednom trenutku ovih kraftova, pojavilo se to, onda sam se ušljemavao, super, nova, popijem 4-5, 4 ako popiješ od velike, super nove, šlogiraš se. I onda sam ja batalio kraftove, a volim tu gorčinu i to. I onda mi je hoptopod bio ono kao, uuuu, jer Timbe mi, ja mislim, kao, voliš gorku, voga, evo ti ga. Hoptopod čino. I onda sam otišao, posle žatri pojio hoptop, ali uvek se ušljemam, jer imam 6 i nešto alkohola. I sad sam uzao ovoga sa slabije. Da, sad ću još jednog smešića i da vidiš. I onda će biti repčuga, bureze.